Alexa, spremni smo. Krećemo. No. Evo ga, Alexa, live smo. Super. I pozdravimo ljudi s vama, Raptor LD, dobrodošli na još jedan live. Danas ćemo igrati nešto drugo, a to je Factions. To svi znate šta je, ne moram da vam se pričam. To je kao preživljavanje sa vašom bazom, teritorijom, kućom i svime. I tu sam s Alex. Holy Ćao shit. ljudi. Čekaj, Alexa, jebote, šta si ti uradio ovde? Jezak. Zašto? Evo ti. Jeba. Zato da nam ne uđe ono da nas kontaju, zato. Znači, šta ćemo mi danas da i radimo? Znači, danas ćemo malo ono da se zezamo po serveru. Znači, ovo je naša kućica. Znači, server. Eto, sam sekund. Ota je sam sekund, bro. Bro. Nemam još da opciju onu kao eto e chat Luka, pa brate, samo duvaš u mikrofon. čekaj Yes. au ljudi sad će ja baguje stream, znači bagovać strašno i lagovać, tako da kao i onaj prošli, izvinite zbog toga, stvarno mi je žao. I ovo je recimo stream ovaj gdje ćemo dočekivati ja mislim da je nećemo dočekivati, već ćemo ono Luka, igrati koliko imaš ti subova? 52. Rezvanka. Pravio sam specijal zbog toga i stvarno sam im se zahvalio i sve. To radiš, jebem ti seme da ti jebem mat. Jebo ja tebe. Znači, aj da jebote, otvori nam ovo! Ajde, more, marš. Ok, ovo će, moglo bi biti zanimljivo. E, sada. Znači, imat ćete ovog IP servera u deskripciji. I pridružite se našem Factionu, zapošljen sam. Zapošljenc. Kako? Tako da. Sam. Holy Šti shit. napolje. Daj, nemoj više to da radiš, jebem ti. Oči jebote. Jel imaš stikova? Kuvac. Imaš u gornjem čestu. Kom, skroz ili ovom? Skroz. Ima pet. Ima pet stikova. Sad ću da uništim nečiju bazu. Ima pet stikova, I to bez to je. tebe. Čekaj, brate, ja... Koji su nam oni? Jups. Trebaju... Ovako mi TNT. treba... Ne, ovde. Da napravim malo baklica. Imamo 20 bakli. E. Šta je meni bitno sad da ih... Šiknem ovdje gore. Znači sad je se vrti oko Alexa 10 i 11 FPS. Toliko nam se vrti sada. O, super, uništio sam neću bazu, a malo sam crko. I našao sam krdo uvijek. Ah, kao da nemamo. A, ba, uvijek... O, Jebaga. nikad, Luka, nikad dosta uvijek. Jebaga. Idem Gdje da sam nam... ja? Čekaj, Aleksa, Pra... ja... Odo ja na onaj... Pig spawner. E, sad čekaj mene. Jesi. Čekaj, moram kući, sam da imamo dakle se orijentišemo. Pa se imamo kuca, švart, divljina. Ja se to ukucao Znači... i idem. Znači, veliki pozdrav za Anju i Vuka. Oni igraju ovdje s nama i ja mislim da ćemo ih zvati E, tek ima dve svinje i ja sam ih ubio. I da ćemo ih zvati ovdje sada uskoro. Da... Pa ako budu na Skype. Ako budu na Evo sad se Skypeu, proverimo ako znači... je Vučić. Zvaći ćemo Vučića, Vučića ćemo zvati...
Da bude ovdje, pošto on isto igra na serveru. Ali moramo ga ponovo ubaciti. Faction. Tako da. On se izbacio. Čekaj. Aleksa, koje ti stvari ima? Ja imam tromjesečnu lopatu. Izvinite, i dalje sam malo bolestan. Ali ovo je, kak se zove, da, srpski server. I trebalo bi biti ekstra na njemu. Sada ti našao majke ti. What the fuck? A sam ja nešto izlupet od drugu. Oooo, for svinjica. Vidim koliko ih ima na PvP areni. Znaš koliko ih ima, koliko konjina ih ima. Ja ću ih od ole samo šiknet ovako. Idemo home. Ajde, šiknet ću ih ovako. Ja sam kuć. Sti. Luka. Ja sam tom u PvP areni, ali idem kuć. Idem ja kuć. Aleksa, zašto se Vuk zove Smaok? Otkud ja znam? Ali stvarno, brate... Kažem mom drugu da ide na stream. Ko? Da ću mi nešto odgovoriti jednom drugu. Kanal... Se... Zove... Raptor... D. Reci da napiše pozme i ja ću ga pozdraviti. Šta ti je odgovorio? Sad sekund jedan. Ok. Evo, rekao mi da ide upravo, da gleda stream. Sad čekaj sada. A šta mi je rekao sad? Ok. Da zove mi ja Dušan, a? Konju, gdje si? Čekaj. Čekaj, zovem Dušana upravo, e. A? Aha. Aj, už da jedno zovem Vučića. Na fiksni ako nađem provajver, možeš. E, Dule, aj na stream. Na našem YouTube kanalu trenutno snimamo Factions. Na Lord Raptor LZ. Factions snim... Ajde, ćao. I nažalost nisam našao, nažalost Vučić izgleda neće biti ovde. E, Luka. A? Jao, brate, ja nisam isključio kameru. A dole neće vidjet, jebik. E, tako. Dušan je rekao upravo ide na stream. E, super. Imat ćemo par gledalca. Jej. Ne, a šta je rekao? Šta je rekao onaj lik? Ja sam kući. A, nisam spomno to. Ukucaj TPACCEPT. Ukucaj TPACCEPT. Znam. Zašto si to htio? Ja znam, Vart. Ej, jedan! Što jedan? Evo ga, pozdrav za... A, Penjašković. Aha, Dule. Pozdrav za Dulara. Za Duleta. Imamo dva gledalca, znači ovaj drugi gledalac nek nam se javi tu u chatu, nek napiše ovaj... Znam, rekao sam. Nešto. Skoro da. Evo ga, sad vidim ovaj. Boki. Boki za Zovi Gaming.
E to je onda, čao. Čao. Aleksa, ti si mi moderator, si čuo? Okej. Znači ti kontrolišeš da nema spema, jesi čuo? Dobro. Znači pozdrav za Boki, za Zovi i Gaming. Reci samo Bogdan. Za Bogdana, ali to Sapun? Ali to Sapun? Da! Pozdrav za Bogdana Sapuna. Za Dušana Penjaškovića i to je to. I a za mene? Znači pišite pitanja, znači pišite pitanje i mi vam odgovaramo automatski. Šta da pišu? Pitanja. Znači pitanje i odgovori, radimo pitanje i odgovori. Ako budete pisali pitanje, Srgin da ne. Sam piš. A Penjašković, ha ha. Ja. What the fuck, šta li kradi? Sam seko neko me zove jebote. Sam neko me zove jebote. Dobro, javam se. I reci mu da ide. Fuck you. Ajde. Luka! Da? Ko te de... Koji te djebel zvao? Čal. Mislio sam da je neko od ovih. E, Aleksa, šta je džbeli? Ovaj Bogdan je ovaj, otiš, koliko si, evo, pita Dušan Penjašković, koliko si puta igrao Factions? Pa iskreno, nikad nisam igrao Factions, ovaj, iskreno. Sad čekaj, ja ću da mu napišem. Nemoj. Znači, igrao sam ovako. Igrao. Sad ću vam da napišem za sebe, igrao sam 5 puta. Znači ovo je prvi put da sam ono baš krenuo igrati Factions i ovaj, kako se zove... A te mogu da kopam više. Znači ovo, meni je ovo stvarno prvi put da igram ono ozbiljno Factions. Na ovim ne premium serverima probao sam, ovaj, pa ćeš da vidiš ovaj... Vidjet ćeš iskreno ono, ovo mi je prvi put ozbiljno stvarno da igram Factions i... Dule, napiši nam šta da radimo sada u Factionsu, šta možemo da radimo sada, imamo Nether portal i sve, šta da radimo, napiši nam. Luka, ajmo Nether portal. Čekaj, nećemo još. Pa, brate, tek smo krenuli streamovati, pa si ti prvi gostić. Ajmo u portal konu, bre. Čekaj da napišemo, hoćeš da idemo u Nether, a? Čekaj da pitam u ovom video. Ja idem u Nether, a ti kako hoćeš? Ti kako oš? Zapalit ću? Nemoj da nam zapališ kuću, imam ti. Neću kuću, ne, da ulazim. Slušaj, Dušane, napravili smo svoj faction, sad da vidiš. Znači, zove se Zapošljen sam. Znači, napravili smo factions. Jel ima Dule Minecraft? Ima. Pa recimo ne kuđe. Ne, rekao nam je da ne idemo u Nether. Dobro, nećemo ići u Nether. Baš mi briga, ja sam u Nether. I sad se zapalio. Šta da radimo sljedeći, brate? Šta da radimo? Sad idem iz Nethera u Nether. U drugi Nether. Šta da radimo? Napiši nam. Šta da radimo? Šta da radimo? Luka! Ne znam gdje sam se stvorio. Čekaj, ja ću gledam koliko mi kasni sada stream. Ule, ima 15.000 Nether portala. Sad ću vidim koliko meni sada kasni stream. Uživo smo i video snimci. A jel tebi bak?
Ju. Luka. Luka. Čekaj. What? Šta je? Ne čuješ? A čujem. Dobro je, sve sam upravo. Umalo sam prekino vezu. Jao, i sad ću da lik uništim lepo, baš. Ušao sam u dva nether portala, ušao sam u jedan, ušao u nether, onda ušao iz još jedan i... Aha, Dušan Penjašković pita, da li je server ne premium? Ovaj... Ne premium, moja reč. Znači, ne premium, ne premium server. Bez premiuma je. Tako da možda uđeš da igramo sva trojica. Znači, ko još... Oh, fuck! Aaaa, crčiću! Ko još gleda, neka se napiše nešto u chatu. Ovaj... E, ne znam više. Surio sam sad lik u kuću. Ljudi, pišite u komentare... Čekaj! To je Dule! Piši u komentare ako hoćeš da ja i Luka igramo preživljavanje. Napiši, čekaj da mu napišemo IP. Ali i napišemo ako će ti igramo ja i ti preživljavanje. Napiši Dule ako hoćeš da ja i Luka igramo preživljavanje. Nećemo da igramo preživljavanje. More, mrš. Aleksa, gde nam je Vuk napisao? Evo ga. Šta? Samo da ovom napišem IP. Evo, slušaj, Dule, evo ovdje ću ti zalepiti IP. Znači, ovo je... Aha. Ovo je IP. Pročitaj ga. Ovo ti je IP. nc.diamondcraft.info. Znači, ovo je srpski server. Igrat ćemo bez ikakvog problema. Tako da... Sorry about that. Sjeta mi što Vučić nije na streamu. Nije 1.10, možeš bilo koju Vuče. Da, možeš u bilo koju verziju. Uđi 1.8.8, bit će ti najbolje. Neki kanibal me... Idem kući. Dobro. Ovaj... What the fuck? Uništena nam je kuća! Budalo jedna! Pokupio sam nam barem neke stvari! Idiote, šta si uradio? Neee! Nijemo više ni žest! Neee! Pičku ti jebem! E sad ići ću sa servera i neću ždir! Nemoj jebote, šta ti je? Izašao sam. Pa šta ti je? Luka, meni su izbacili sa servera. Nisu, Aleksa, šta ti je? Ne, ozbiljno, evo pogledaj, sad ću da ti uključim kameru i da ti pokažem. Share screen. Evo, gledaj ako mi ne veruješ. Pogledaj. Evo ga, jes. A, login. Došao je i Dušan. Rage out, da, to je baš ono... Fuck, brate! Jel si nam nabavio? O, jebem ti IP. Ček ovako. A stvarno lik je stvarno bezobrazan. Ko nam je ušao, jebem ga mater? Ali ja ne više ne izigram, ja idem hob. Budalo, nemoj, molim te! Hoće neku drugu. Neću još fekšas. Ja ću sad da igram Skype PvP. Leteči. Zašto, Aleksa? Zašto? Evo, ja ću krenut da plaćem ako se ne vratiš uskoro. Brate, znaš kako ovo dobro padaju? Daj vam stvari s neba. Voli me kurac, ajde dolazi vamo. Sharpness 5, Smite 3, Fire Aspect
IP. IP, this is IP. Ako ne možeš u Skype mi piti stvarno li? Si ti normalan čoveče, pa šta ti je? Brate, šta šta mi je? A ko nam je zapalio? Znači, bole me, ko nam je zapalio, ju, kako je ovo dobro. Daj, Aleksa, stvarno. Ja sam neki drug, brate. Dogovorili smo se da ćemo tokom streama igrati ovo. Budalo jedna. Ne. Pa ti ne znaš bre koliko je ovo jako. Znači 13 napad. Ne izbri atak damage, ti dobro da on nije dobro. Pa priča. Onda kucaj dule, tp, a, i ovo. Banovali mi serveru. Ma super! Što me banuju više? Aha. Čekaj. Moj srdek. Moj srdek, moj srdek. Moj srdek. Da li sam u malo ubio lika? Da li sam ga u malo... Gubim ja. Jebem. Follow me. Dule, follow me! Si tu. Čekaj, daću ti torčeve. Torčeva ću ti dati. I sada... Aleks, dođi vamo, dule. Sada ću ja da ti dođem. Sada ću ja lupo uskoro. Dule, slušaj ovako. Znači... Ne. Aleksa, gdje je naša kuća ovako, naspram onih nether portala? Blizu. Znači, Dušane, ne sjećam se bukvalno gdje nam je kuća. Aj, si glup, sad će da dođe, nemam po kako. Niii! Evo me, ovdje sam, ej! Batice, nemoj... Konjino. Dođi. Evo me Luka, došao sam u factions, idem kući. Aj nas pronađi. Nemoj! Idiote! Marš! Marš, mamu ti jebem. Kome ti to govoriš? Dušanu, krenu da me fajta! Sad ti idem da ga ubijem. Kak se zove? Nešto bla bla bleh. Sad čekaj, doći ću da ti do tebe, neću ga ubiti. Šta je? Neki problem. Doći ću se do tebe. Bukvalno me... E sada. E kucaj tpaccpt. E sada, Alex. E, je li ovo Dušan? Da, to je Dušan. Dođi vam. Dođi vam, jebem ti. Iga. Izašo, e! Meni bogo je jako Minecraft, ne mogu da igram. What the fuck, šta je ovo? Koji ti verzi igraš? Pa 1.8.8. Dobro, sam da igram. Da li treba meda ili? Oj, oj. Ja sam kut... Da, meda. I to 3 kaščice. 2. Luka! Gledam do tebe, ću se. Zašto je Dušan otišao? Zašto je otišao? Kapri, eto. Odo ja.
Gdje Dušan ide, e? Odi. Opet pokaži IP. Raid quit. Ček sam sekund. Šta ti je? Šta je? A ne. A zašto se... bre, boguje mi Minecraft zbog proklete kiše. A zašto? Zato što imam OP item, a? Tražio sam moju kuću, čoveče, zaboravim. Ti nisi stavio set home na našu kuću pa ne možeš da se teleportaš, pa sam je tražio. A? Šta? Naša kuća je jako strašno skrivena, zato ono... Ali kako bi me ti našao? Ajoj. Da. Šta, s kim ti pričaš? E, znaš da je i dalje ona Nemanja tu? Pa svaki stream treba da kasni, budalo. Znaš da je Nemanja na serveru? Šta? Šalim se, naseo sam. Dobro, ja sam se ono. Ali je jučer bio i sve, jučer ti ja smo ga ubijali. Može, aj čao. I minus 4 power, nije loše zato što sam imao minus 10. Gdje si ti, Mike? Ja! Ajmo kući, idu. Znaš kako sam se ispalio? Jednostavno sam mogao da čopamo drvo. Gdje su nam svi Alexa Diamondi i sve ono? Pa uzo je! Ko? Je, zapalio kuću i uzeo sve. Prš. Da mu jebe materi. A stvarno meni do sad je pekšac. Nek ti bude kratak ovaj. Čekaj, Aleksa, još malo ću. Aj, brate, snimam 27 minuta. Streamujem, 27 minut, znaš ti koliko to malo za stream? Pa nijedan stream nisam toliko malo snimao. Što opet ukucu? Dajem 5 besplatnih igrica, giveaway. To ovaj, meni se automatski ovaj, meni se to napiše i ja onda promenim ime. Kažu, kako ste našli onoliko Diamonda? Lijepo, ja išao i kopu. O, Bože me sačuvaj. Mene je Dušan ladno ovaj, hteo da ubije. Mene, a ne tebe. Moramo malo. Ana, plaća koji kako je bio. I zašto ovdje sam? Ne može tu, možeš samo ono, ne može ladno. Gdje si? Gore malo uređujem ulaz kao takozvani ulaz u kuću. Neš drugo igramo bre, nećemo tako. Nego? Ako je Vučić onda ćemo fekšt da možemo svi, ali ide... Nije. Ja nećuš. Ajde. To bi bilo ljudi to što se tiče ovaj live streama, znači mi ćemo sada prekinemo. A ovaj, pravit ćemo posebno live stream sa Vučićem, gdje ćemo sve ovo lepo da ponovo namestimo i sve ovaj nove stvari da dodamo. Tako da, to bi bilo to i mi se vidimo u nekom sljedećem live.